On je čovek iz naroda, autentičan i samo svoj. Dobar sin, suprug i otac. Veterinarski tehničar, narodni poslanik. Iskren i otvoren. Jedan od zaista retkih ljudi koji radi ono što misli i onako kako govori. Svestan velike odgovornosti koju ima kao narodni poslanik, realan, čvrsto stoji na zemlji, uvek i na svakom mestu sa ponosom ističe svoje korene. Želja mu je da njegov Svrljig, ali i čitav jug Srbije, žive bolje. I on se trudi da to i omogući. Na prvom mestu mu je porodica. Ljubav, sigurnost, koreni. Jer on kaže, politika i funkcija prođu. Ono što vam ostane u životu je da ste dobar čovek i da svakoga možete da pogledate u oči. On je Milija Miletić, a mi smo sa njim proveli ceo dan. Onaj ludi Petar Pan, makar dan, jedan ceo dan. Pa-da-ba-da-ba-dam, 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 pa-dam-pam-pam, pa-da-ba-da-ba-dam, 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 pa-dam-pam-pam, pa-da-ba-da-ba-dam. Poštovani građani Srbije, ja sam Milija Miletić i dolazim iz najlepše opštine u Srbiji, a to je opština Svrljig, koja se nalazi pored najlepšeg grada u Srbiji, a to je grad Niš. Dragim da podelim. Za mene kao čoveka, Srbina, pravoslavca, predstavnik Ujedinjene seljačke stranke, velika čast i obaveza da budem ovde u Skupštini Srbije, gde se donose najvažniji zakoni, gde predstavljam i svoj kraj i svoj region, i svoju konačnu stranku i politiku kojom želim da dam podršku razvoja jugoistoka Srbije, razvoja naših poljoprivrednika, razvoja naših sela i razvoja malih opština. Znači ja ovde u Skupštini, ovo je četvrta godina, ispred Ujedinjene seljačke stranke da predstavljam, što se kaže, sve ono što tišti naše poljoprivredne proizvođače, što tišti male opštine, što tišti naš kraj, naš okrug i naš region. Inače, ja sada danas počinje zasedanje današnjeg dana, pa sve do kraja godine imat ćemo obaveze da tu imamo puno novih zakona, imamo dosta obaveze koje imamo uraditi, a sve u interes naših građana, zaštita imovine naše zemlje Srbije i konačno ja zalažem za razvoj jugoistoka Srbije, za razvoj malih opština, kao što je opština Svrljig, kako ja kažem, opština Svrljig, najlepša opština Srbije, a grad Niš je najlepši grad u Srbiji. Tako ja sebe vidim kao čovjeka koji živi u Svrljigu, voli svrljižane, voli svrljiška sela, ali volim sva okolna sela na teritoriju jugoistoka Srbije, najviše volim grad Niš i meni je stvarno Niš u srcu i ja konačno u svakom svom izlaganju kažem da ja sam čovjek iz Svrljiga, da je to najlepša opština u Srbiji, ali jeste Niš najlepši grad u Srbiji. Isti problemi su bili kod nas u Svrljigu, u Beloj Palanci, u Gačinom Hanu, i u Babušnici, i u Boljevcu, i u svim okolnim opštinama. Tako da ja kad nešto ovde govorim, ja to govorim iz prakse i nešto to kažem, a imam neko rešenje. I ja mislim da puno stvari koje sam uradio kao poslanik, i koji ja sam stvarno svim srcem zalagao sam se za razvoj jugoistoka Srbije, a i svedoci smo da su u Svrljigu, da su u Nišu gradi, da se otvaraju nove firme, nova radna mesta, da se radi na infrastrukturi. I jedna stvar što mene najviše interesuje, da razvojem Niša i ulaganjem u Niš, istog trenutka Niš je reper i motor pokretač za razvoj svih okolnih opština. Problemi koji su kod nas tamo evidentni, recimo u našoj opštini, dakle ja dolazim, problem starih ljudi, zdravstveni problemi, školstvo. Na tom delu moramo zajedno raditi i mi kao lokalna samouprava. Kad govorimo o Svrljigu, to važi za ostale opštine koje su iste kao Svrljig, da ne pominjem Bela Palanka, Gadžin Han, Babušnica, pa i Ražanj, pa i Aleksinac, pa i Knjaževac, i Sokobanje, i sve te opštine. Svuda su isti slični problemi što tiče poljoprivrede. Ja sam uvek za to da se mora mnogo više izdvajati za opštine kao što Svrljig, što Bela Palanka i te opštine koje su nerazvijene, za brdsko-planinska područja. Tu se mora ulagati mnogo više subvencije, a te subvencije moraju biti vidljive.
Znači, mi moramo ne samo finansijski pomagati tim ljudima, nego tu mora da se obilaze ti ljudi, da im se daje podrška, da se kažu koji su novi programi koje može Ministarstvo poljoprivrede tim ljudima da obezbedi. Kroz program za drugarstva, to je isto velika šansa, razvoja drugarstva je i šansa razvoja tih malih opština, seoskih područja, jer u jednom selu kad formiramo jednu zadrugu gde su nekoliko zadrugara koji se bave stočarstvo, da li se povčarstvo, da li govedarstvo, da li je neka druga stočarska proizvodnja ili neka ratarska kultura ili lekovito bilje ili neka voćarska kultura, kroz udruživanje imaće šanse da se sigurno obezbedi i lakši plasman, do bolja cena i organizovan otkup. S druge strane, i država Srbija na taj način ulaganje u zadrugarstvu, ulaganje u te naše seoske zadruge, ima mogućnost i borba protiv sive ekonomije. 350.000 dinara izdvaja se za bračni par koji formira bračnu zajednicu u seoskom području, a 250.000 dinara za onaj bračni par koji formira bračnu zajednicu u Svrljigu. To je jedan od naših postreha koje dajemo našim mladim ljudima koji žele da ostanu u našim selima, a s druge strane to radimo 2011. godine opština Svrljig. Rezultat toga sigurno da postoji veći broj rođene dece, veći broj stvorenih bračnih zajednica. Ja očekujem da će u narednom periodu imati veće mogućnosti da se više i više uloži u ta naša sela, da se više uloži u poljoprivredno gazdinstvo koje živi u recimo nekoj opštini, da li Svrljig, da li Bela Palanka, da li Gadžin Han, gde unazad možda 10, 15 ili 20 godina nije rođeno ni jedno dete. Ukoliko tamo neki mladi bračni par želi da se vrati ili tamo želi da formira bračnu zajednicu, tom bračnom paru moramo izvoditi mnogo više, staviti pažnju na njega, i to je moja politika. Ulaganjem u mlade, u bračne parove, u novorođenu decu, ali ta podrška mora biti mnogo veća za seoška područja, za opštine koje su nerazvijene u odnosu na ove velike opštine, gradske, gradove. Zbog toga uvek govorim da mi moramo biti svi ravnopravni, da svi moramo biti isti, da ona što živi u Svrljigu ima iste uslove u nekom selu Svrljiškom, da li u Gađenju Hanu, da li u Beloj Palanci, da ima iste uslove da ode do doktora, da ga pregleda internista, da ga pregleda kardiolog, da ga snimi onim aparatima koje ima ovde u Beogradu. Ja bih to volao da bude, jer bez toga, verujte mi, naše opšte, naše sela se gase, na gasi su još više, ako mi to ne uradimo. Ponekad se skupe. Sa kakvim ste osjećanjem prvi put ušli u Narodnu skupštinu, se sećate? Pa mogu da kažem da to je za mene bilo nešto vrlo lepo, izuzetno lepo, da kažem nešto najlepše. To sam želeo kad sam bio i odbornik, želeo sam da kad sam bio mlađi gledao sam u skupštine, gledao sam šta znači poslanik, i 2014. godine sam po prvi put izabran na mesto poslanika. Kada sam ovde dolazio, meni je srce udaralo, što se kaže, punom snagom, tako da je osjećaj stvarno lep, da kada tu dođete osjećate da imate veliku obavezu prema građanima, a ja imam najveću obavezu prema građanima. Ja sam čovek, što se kaže, iz naroda. Ono što radim, ne pretvaram se, ne glumim, govorim ovako iz srca, još radim iz srca, i sigurno da to veliki broj naših ljudi to prepoznaje, i kad prođem po ulici ima i dobrih i lepih komentara, evo ga onaj, a neko kaže, to su oni tamo. A ovde u Beogradu sam imao negativne stvari, kad prođem po ulicu i pričam telefonom, moj naglasak ovako svrljiški, akcenat onako kako treba, to je za mene ispravan govor. Tu neki Beograđani su kritikovali kako seljačura, nešto tako nešto rekli, ja sad gledam, govori meni, ja to prihvatam, ja jesam čovjek iz Svrljiga, da su mi seljaci tamo, ali s druge strane ja znam da ono što radim, volim to što radim i volim istu zemlju Srbiju kao isto što volim ljudi ovde u Beogradu. Vi ste negde razbili taj stereotip poslanika koji samo sede u poslaničkim klupama, glasaju kad treba se glasa, klimaju glavama i uglavnom ništa ne rade. Ljudi u Srbiji obično tako vide poslanike. Kada ste vi u pitanju, to je potpuno drugačija slika. Pa da vam kažem, ja sam preuzeo funkciju, odnosno obavezu da budem poslanik. Prva obaveza moja je bila da ono što sam govorio u kampanji, da to ljudima maksimalno ovdje pomognem, da neke stvari se ostvare, konačno ljudi uz mog kraja Svrljižni znaju da imaju svog čoveka, ljudi iz Niša znaju da imaju jednog čoveka koji govori o Nišu, o problema građana Niša. Uvek govorim ono što mislim, dolazio sam u Skupštinu narodnoj nošnji, bio sam i u odelu, što se kaže, jer
jedna stvar što je bitno, ja kao prvo želim da prikažem narod takav kakav je kod nas u mom kraju. Znači, to su sve ljudi poštenog srca, misle iskreno, ono što rade, radimo ga stvarno da, na najbolji način, i ja mislim da posao poslanika i obavezu koju sam preuzeo kao narodni poslanik obavljam na način kako mislim za mene da je to najbolje, zato što znam da u neki naredni period možda neće biti još dugi niz godina ljudi iz Svrljiga neki poslanici ili iz nekih manjih opština, je suština svega da najveći broj gro poslanika ovde iz Beograda, neki poslanik dolazi iz Niša, okolnih tih gradova, ali najmanje su iz tih malih opština. Ja ono što radim, radim iz srca, govorim iz srca, a inače sam po struci veterinarski tehničar, na terenu sam i sa ljudima razgovaram, kad ima neki problema mogu da dam savete, mogu nekad neki posao da odradim što treba, kad su bili neki, neka teljene krave, kad sam bio slučajno na terenu, to sam završavao i one stvari sporedne kući si završavam, čuvamo, bavimo se stočarstvom, otac moj bavi se stočarstvom, imamo dve krave, imamo dva mala teleta, imamo ovce, što se kaže, kokoške, svinje i ono sve domaćinstvo jedno malo imamo. Jednostavno, ono što radim, znam šta je problem u poljoprivredi, znam kako ti problemi treba da se rešavaju. Kako izgleda jedan poslanički dan? Pa je ovako, radni dan počinje u 10 časova, inače mi putujemo iz Svrljiga, dođemo, ja dolazim iz Svrljiga kolima, kada je dan za dan skupština, znači ako danas i sutra ima tu, tad uzmem neki hostel pred spavam i vraćam se kući. Znači od 10 časova kreće, recimo današnje dana je utorak, ima poslanička pitanja, utorak, četvrtak su po poslovniku poslanička pitanja, ostali dani su, znači radimo 10, nema tu, nema, nekad bude pauza između 2 i 3, ali nekad radimo do 7, 8, nekad smo radili i do 24, do 1, 2 ujutru kada su bili neki predlozi, neki zakona koji su trebali da se urade što pre. Je li vam došlo nekad, jeste se pokajali nekad što ste se prihvatili posle narodnog poslanika, da kažete šta mi je ovo trebalo, što lepo nisam ostao da radim svoj posao, a ne da se bakćem politikom? Pa evo da vam da kažem, me najteže pada zato što tu porad meni su, ja sam navikao, ja sam porodičan čovjek, imam sina, ćerku, ženu, oca, majku, do skoro mi je bio i deda živ, tako da ja sam stvarno, to mi je najteže kad sa mnom nisu, kad dođem kući, ja sad dođem tu, ako dođem da prespavam tu, sam sam, što se kaže, to mi je najteže, inače ovo što radim, radim ga još srca, jer znam kada sam tu, ima neka mogućnost da nešto završim za svoje ljude. Voleo bih da ima veći broj poslanika koji su skupštini poljoprivredni proizvođači, koji su veterinari, agronomi, jer naš posao veterinara jeste takav da radimo, što se kaže, na terenu i mi kao veterinari smo stvarno ljudi koji osjećamo probleme naših poljoprivrednih proizvođača, naših stočara. Tako da bilo bi dobro neki naredni period da ima veći broj poslanika koji su iz malih opština, kao što je opština Svrljig, kao što sam ja, da ti ljudi imaju osjećaj da su veterinari, da su poljoprivredni proizvođači, da su stočari, agronomi, znači stručni ljudi, da sutra ukoliko možemo da nastavimo, da se više ulažu te male opštine, da se više ulažu naša ta mala sela, da se više izdvaja za novorođenu decu, za novostvorene bračne zajednice u našim selima i normalno da završimo što započeto su putevi, radna mesta koja su započeta i što je za sve nas bitno. Ja bih voleo da najveći deo poslova naši ljudi završe to u Svrljigu, Beloj Palanci, Gadžinom Hanu, Babušnici, Sokobanji, Knjaževcu, Žagubici, da tamo završe poslove. Ukoliko tamo ne mogu završiti poslove, da ne idu u Beograd, nego da idu najbliže veće mesto, da tamo završe posao. Meni je interes, ja bih najviše volio da meni Niš bude Beograd. Ja sam tu igrao slučaj sad poslanik, bio sam na nekim funkcijama i rane, nije bitno. Ali sada govorim kao poljoprivredni proizvođač. Mene ne interesuje sutra da li je uprava za poljoprivredu ili uprava za agrarna plaćanja, da li ima dovoljan broj radnika, da li ima dovoljan broj sredstava. Mi samo znamo jednu stvar, da na televiziji javljaju da ima uredba da se daje za mlade poljoprivredne proizvođače, da se daje sumatična grla, za kvalitetna priplodna grla, i dolazim u situaciju sutra da ja kao narodni poslanik koji tamo prolazi po ulici, javljam se svuda, govorim kako mi radimo za poljoprivredu, u situaciju dolazim da sutra ti ljudi mene sutra meni kažu sve i svašta, ja to prihvatam da snosim odgovornost, ali s druge strane prihvatam više nešto zato što unazad godinu i po dana, dve godine pitam za evo konkretno ovog Jovanči Sinišu, gde su ta sredstva od 2016. godine, znam da imate puno problema, sve to znam, ali s druge strane mora da jednu stvar shvatimo, ljudi koji žive u našim krajevima,
kao što je moj opštine, kao što je Gadžin Han, kao što je Bela Palanka, kao što je jugoistok Srbije, kao što je bilo koji deo Srbije. Ljudi koji se bave poljoprivredom, koji su podneli neki zahtev za neka sredstva, oni sutra ne znaju da nema dovoljan broj radnika uprava za agrarna plaćanja, nema dovoljno radnika uprava za zemljište, nema dovoljno broj radnika u Ministarstvu poljoprivrede. Oni samo znaju da na televiziji je rečeno da Ministarstvo poljoprivrede, država Srbije daje sredstva za to i to, i njemu to ne isplaćeno. Evo, ja sad još jednom pitam, i prošli put ja pokušavam da budem, što se kaže, tolerantan, korektan, što i jesam, ali s druge strane više me sramota od mojih ljudi koji nisu dobili sredstva za kvalitetna priplodna grla, koji su podnali zahteve od prošle godine, neki veliki broj njih dobili sredstva ranije za isplatu, za premiju za mleko. Ja sve te ljude pokušavam na neki način da im kaže biće, do današnje dana ništa nije bilo. Ja vas pozivam, evo to sad govorim kao čovek, kao poslanik i kao predstavnik tog naroda, jer ja jesam tu zajedno sa vama, zajedno sa Marinom, pokušavamo da damo podršku i da glasamo za sve odluke, ali verujte mi ljudi, ako neki iz našeg iz neke male sredine podnesu neki zahtev za neka sredstva, taj čovjek je tamo ostao da živi, verujte mi, sutra on će da proda i to što je ostalo, i na kraj dolazimo da ćemo tu samo da se bavimo poljoprivredom ovde, tu blizu Beograda ili na nekom drugom mjestu. Ponekad se skupe ničim izazvani, u jednome trenutku i urlik i muk dobiju me lako, davno prošli dani. Teče vreme, slušam taj huk, ali ja sam samo jedno veliko dete, kraljević i prosjak, sve u isti mah. Mojim nebom još zmajevi lete, u džepovima čuvam zlatni mesečev prah. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan, jedan ceo dan. Padabadabadam, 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 padam pam pam, padabadabadam, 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 padam pam pam, padabadabadam. Video sam svet baš sa svake strane, probao sam sve, i žegu i stud. Nekad bio vuk, nekad malo lane, ali ko sam ja da o tom daj sud. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan, jedan ceo dan. Da, to je moje selo Plužina, najlepše selo u Srbiji. Tu sam rođen, u ovoj kući. Dane 68. godine, 24. oktobra, znači vrlo brzo biće mi 50. rođendan. Tu sam bio do 4. razreda u školi. Škola, tu smo bili nas, to 68. godište, bili smo nas 10, 5 devojčice, 5 dečaka. To su sve bili, a imali smo 32 učenika do 4. razreda. Znači ja sam tu bio 75. 76. godine do 79. godine sam bio u Plužini u školi. Tu su najbolji dani, što se kaže, mog detinjstva. Tu sam se igrao sa drugarima, to je bilo selo puno sa decom. Tu kuća pored mene je bio jedan momak, dečko mlad, iznad mene tu kuća još jedna, tu gore iznad nas su bili isto momci. To je na ulici gore iznad, imali su 4-5 mladih. Znači mi su bili 10, 68. godište koje smo bilo rođeni u tom selu, a bio sam do 4 razreda u školi, tako da su to moje najlepši dani. Posle Plužne sam bio u Svrljigu u školi, ali tu smo sada, tu mi je otac, tu radimo gazdinstvo, to je, vidite, sami imamo tu dve krave, dva teleta, imamo
desetak ovaca, nekoliko svinja, kokoške. Mislim, to je jedno malo gazdinstvo, shodno našim malim opštinama koje ja zastupam uvek i ovo što govorim u skupštini i na lokalu uvek govorim, ako iz srca, zato što znam koji su problemi u našim selima. Znači, tu smo imali školu 80. godina, 88. 87. je škola ta zatvorna, posle toga nikada više nije otvorena škola. Znači, imamo tu sad 5 ili 6 malih imamo deteta, oni idu u Svrljigu u školu, odnosno idu tu jedno selo, selo Niševac, pored Svrljiga tu idu u školi. Inače, kad sam ja bio u 4. razred, posle u 5. razred, moji drugari su išli u školu Ladanac, to je selo od sela Plužine, neko kilometri. Tu su ljudi putovali svakog dana, ja sam bio u Svrljigu u školi. Tako da, koje su prve asocijacije, prvo sećanje na detinjstvo? Pa da vam kažem, prva sećanje na detinjstvo, kao prvo, moja baba, moj deda. Moja baba umrla je 2001. godine, deda mi umro pre godinu dana, živo 94 godine. Inače, društvo, prijateljstvo, igrali smo se tu klikeri, kliska, čuljka. Igrali smo se radila poljoprivreda? Kamaj, pa da, to vreme se radilo i volovskim kolima. Znači, znam, ja sam išao sa dedom kad smo želi, Srbom se želo, tad je se to vozilo sve kolima, dve krave, kola, i to se vozilo, posle toga vršalica, tu smo vrli, tu sećam se kao sad. Tu je bila vršalica, tu je bio traktor i odatle sve se vrši, odmah se tu baca tu gore, tu se bila za slamu, posebno bila slama, posebno za žito, posle zajednički ručkovi, to je vršači, to je bila, i mi radimo kod njih, oni rade kod nas. Koliko godina ste počeli da učestvujete u svim tim poslovima? Pa da vam kažem, ja sam kao mlad, tu sam 7. i 8. razred, već sam počeo 80. godina, sam već počeo da vozim traktor, znači da sam imao 12 godina, sam bio ni mlad tako. 12 godina, tada sam počeo vozim traktor, počeo sam malo pomažem svom ocu, inače otac mi je bio u policiji, majka nikad nije radila, bila je poljoprivrednik, ceo život je bila poljoprivrednik. Otac je otišao 2001. godine u penziji, 2000. godine otišao u penziji i od 2000. godine otac koji otišao u penziju, on tu živi u selu. Inače, ja stvarno, kao mislim, ovo što radim iz srca, ko me sad zna, on zna da ja ne pretvaram, ko me ne zna, sad neko sa strane kaže ovaj sad se pretvara, prenemaže se, izigrava nekog mučenika. I u skupštini kad sam bio tamo, kad ja govorim stvarno iz srca, i to veliki broj mojih kolega prepoznaju, ali s druge strane veliki broj građana u Svrljigu, okolini Svrljiške opštine, okolne opštine, gradovi, svuda sam prepoznati, bar zbog toga što govorim i radim iz srca. Inače, moje selo, dakle sam ja, ima dosta problema, nema dovoljno. Nemamo vodovod, evo to je bunar kopan, ja mislim 79-80 je kopan taj bunar tu. Imamo tu još jedan bunar, smo tu kopali iznad kuće tamo, možda kilometar, i vodu imamo, ali problem u mom selu, nema dovoljno vode, vodovod nije rađen i neki plan naredni računamo da uradimo taj vodovod. Inače, u vreme kada sam ja po prvi put pošao u politici, znači radio sam u veterinarskoj stanici, sam bio veterinarski tehničar do 2004. godine i zato ovaj posao kastracija nerastova, odnosno štrojenja svinja, krave, ovce i te stvari, to mi je zanat. I sutra, ovo su, uvijek me neko pozove od mojih rođaka, prijatelja, ja uvijek hoću da ljudima izađemo susret, da li je kastracija, da li je to sutra štrojenje svinje, da li je to nešto drugo, teljenje krave. Ja sam uvijek tu bio, jer ovaj posao što radim ja kao poslanik, to je posao što se kaže danas ima, sutra me nema. Ovaj posao što sam radio do 2004. godine, to je zanat. I zato se ja zalažem kao poslanik da se što više radi na stočarstvu, razvoj stočarstva, a svedoci smo da na stočarstvu polako se gasi, da nema dovoljan broj grla stoke, a mnogo više se priča. I zato sam počeo ja i neke stvari kritičke da kažem prema Ministarstvu poljoprivrede, jer ono što treba da se radi drugačije, treba da se radi u malim opštinama kao što je Svrljig, Bela Palanka, Gadžin Han, ta brdsko-planinska područja. Trudimo se da deci u Svrljigu i u naš selima obezbedimo, što se kaže, bolje detinjstvo. I finansiramo sad i prvi razred srednje škole koje upisalo dete u Svrljigu u srednju školu. Prvi razred, 5000 dinara za svako dete koje upiše u Svrljigu u srednji razred, prvi razred, a 7500 je za ono za dualno obrazovanje. Tako da, ja znam da je možda i kasno neke stvari da se rade, ali siguran sam da Srbija ima budućnost samo ako se pomogne ovim malim opštinama, malim sredinama, našim selima, ako se pomogne. Ja se stvarno ovo zalažem svim srcem. U tom selu ja očekujem da ću ovde verovatno i dočekati starost, pošto
Moj otac otišao u penziju 2000. godine, tu stavio, znači 18 godina. Ja sad, koliko traje ovaj moj mandat, to ne zavisi od mene, to zavisi od građana, i ne samo Svrljiga, nego i cele Srbije, ali s druge strane, mislim da je potrebno da se ljudi ponašaju onake kakvi jesu i ne treba da se pretvaramo. Jel veterina odmah bila vaš izbor? Pa da vam kažem, ja sam, kad sam bio ono, da upiše, ja sam volao da budem ili učitelj ili policajac, pošto imate bio policajac, ali ipak prevladala veterina zato što mi je to preporučio i neki moji drugari i otac, tako da sam ja bio i stipendista to vreme, 85. godine, upisao sam među prvima generaciju Svrljigu koji upisao smer veterinarske tehničara u Leskovcu. Tu smo do 87. završili školu, posle imao stipendiju, imao sam i odmah dobio radno mesto. Do 87. sam počeo da radim, do 2004. sam radio u stanici. I zato uvek govorim da veterina jeste nešto što je vrlo bitno za razvoj stočarstva. Bez dobre veterine, dobre službe, nema ni razvoj stočarstva. Bez zdrave stoke, nema nam ni zdravlja ljudi. Tako da mi moramo na tome više da odvajamo što tiče veterinarske struke. Država u tome mora više da učestvuje. Inače, ja sam kao veterinar obilazio sela, razgovarao s ljudima. I zato mi ljudi znaju onaka kakav jesam. Malo se šalim, malo ovako, malo onako, neki mene nešto kaže smešno, ja njemu odgovorim, da ne kaže neke psovke, to je sasvim shodno na veterinarima. Inače, na Srbima, dobro. Da, inače, oženio sam se 95. godine, imam sina i ćerku, sin mi je sad 23 godine, ja mislim, očekujem sledeće nedelje da će diplomirati. Ćerka je, on je 95. ćerka je 97. godište, ćerka je mašinski fakultet, sa treća godina, druga godina sve desetke, mogu da budem zadovoljan s njom. Sin je završio četvrtu godinu, sada samo diplomski, tako da žena je... Žena drži sve to pod kontrolom dok idete, red, skupština. Dok ja pričam, žena radi. Aha. I radi tu u selu, radi u Svrljigu. Otac je tu, koji je bio policajac, otišao 2000 u penziju. Majka je isto tu, koja... zajedno sa ocem ili sa nama, ona je malo starija, ima 74 godine i majka sad pomaže, malo ima neki zdravstveni problema, imala je mali moždani udar prošle godine, ostao porozu, a sve to apropo poljoprivrede, ceo život je bilo na njivi, na poljoprivredi i zbog takvih ljudi ja pokušavam da kažem šta je poljoprivreda. Poljoprivreda nije laka, poljoprivreda treba da vam mnogo veću pažnju, jer bez poljoprivrede nema nam ni razvoja, što se kaže, Srbije. Da, ali vi dalje ostajete, pričali smo o tome u Skupštini, za razliku od ostalih koji stalno nešto više teoretišu nego što rade praktično, vi ste isti, ona Emilija, sa početka svoje veterinarske karijere. I dalje se radi i sve oko životinja, i dalje se radi i poljoprivreda ovde u selu, i to ćemo i danas... Ja pomažem... Ja malo više pričam, manje radim, žena više radi, manje priča, tu i otac i majka rade, sin i ćerka tu ponekad pomažu, ali jednostavno znam kako se radi i znam u svakom trenutku ako je nešto potrebno da završi neki posao, tako da malo više pričam nego što radim kad ljudi što znaju Svrljiga će kaže on sad jeste. Ja malo manje radim, više pričam, ali suština svega je da znam da uradim, da znam kako se zaradi hleb, kako se... seje, žanje, znam kako se čuvu životinje, jednostavno sutra bi mogu u svakom trenutku da se bavim poljoprivredom. Kad ovo sve prođe, ja očekujem, pretpostavljam da ja iza za ovaj period koji sam 14 godina sam u politici, ja iza sebe nisam stavio neku rezervnu varijantu, znači sutra kad ovo sve prođe, ja sutra se moram obujem gumene čizme i teren, da obilazim sela i zbog toga pokušavam da imamo veći broj grla stoke da bi sutra imao neki bolji posao. Je li ovo mesto gde se najbolje osjećate? Pa da vam kažem, ja tu volim da dođem. Zadnje vreme sad, pošto imam dosta obaveza, Svrljig, Beograd, dolazi tu, ali kada onako treba, kad mi ćale kaže, mada mi ćale kaže, nemam sin, kad dolaziš, imaš druge obaveze, putuješ, voziš, malo me štedi, ali ja se ne buni kada me štedi. Viš se buni moja žena, pošto ona to mora da pomaže. Dobro, jel se zna ovde ko se najviše sluša u kući? Pa zna se. Ko? Žena i majka. Žena i majka. I ćerka. Znači, ženski deo porodice se najviše sluša. I majka voli mnogo da priča, a sad voli da se uključi da kaže nešto ona, ali... Evo, mi se s njom sarađujemo, mi se s njom malo svađamo, malo mirimo. Ima se svađamo, ali
I volimo. I volimo. Pa dobro, onda se vidi od koga ste nasledili ovaj retoriku pa, i priče. Istu frizuru imamo ja i ona, i ona je tako kad bila mlada, bila je u šesti razred, ona je bila predsjednik razreda zajednice, tako ona kaže, ja sam od početka se bavila politikom. Dobro. A otac tu isto da radi i da sluša, jel da? Tu u selu sada on čuva te krave, pomaže, radi jednostavno. Kada je deda bio živ, on mu je rekao, sinko, ne gasi ognjište. Nemoj da gasiš ognjište. I on je to se vam ti, ja mu kažu, dođi sad kod nas u ovom selu, kad bude... Pa kad padne od noge, ne može da ga... Kad bude hladno, kad bude sneg, tu su veliki vetrovi, košava i to je katastrofa, može se dođe. Ali on čovjek, dok može, tu će da bude postog, ja očekujem da ću ja verovatno da nastavim njegovim stopama, samo što se kaže, mora da obezbedim tu penziju. Ja imam 50 godina, evo za neki dan punim 50, 24. oktobra imam puni 50 godina, jubilej, i tad sam planirao, ako Bog da zajedno sa njima, pošto otac i majka tad imaju zlatnu svadbu, uh-huh. da oni slave, prave zlatnu svadbu, ja da slavim 50. rođendan, da tu budu svi moji najbliža familija, imam i sestru koja mi živi u Nišu, ima dve ćerkice, znači ja imam i sin i ćerku, sin mi je rekao sam 23, ćerka 21. godinu, žena sad tamo u sobu neće da uđe, pošto je sramota da izađe, ali... Radi u sobu. Ona radi, tako da... Sajati se druži. Da. A ja nikad ne... Što fali se da pomogneš i da radiš? Eto. Pa ništa, pogotovo kad čovjek ceo život radi. Da. To je... Dođe u selo neka i oseti miris njive, gradinu, kad bude gradina baštona tamo sad malo... Mnogo više priča, ali sad voli da radi, ali ne može. Ali dobro, slušaj, tu smo svi što se kaže... Jel porodice je vama najvažnije? Pa da vam kažem, meni je najteže to što kad se uberio kad sam sam tamo, navikao se, ja si dođem tu u kući, dođem sa sin, ćerka, žena, majka, otac, sestra, sestrične, tako da smo mi, što se kaže, vrlo bliski, poštujemo se, uvažavamo se, ali kao što sam rekao, malo pre ja malo više pričam, oni malo više rade, tako da mi smo podijelili svoje uloge. Badabadabadam, badabadabadam. Badabadabadam, padam pam pam, badabadabadam, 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 padam pam pam, badabadabadam. Ponekad se skupe ničim izazvani u jednome trenutku i urlik i muk dobiju me lako, davno prošli dani, teče vreme. Slušam taj huk, ali ja sam samo jedno veliko dete, kraljević i prosjak, sve u isti mah. Mojim nebom još zmajevi lete, u džepovima čuvam zlatni mesečev prah. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan, jedan ceo dan. Badabadabadam, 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 padam pam pam, badabadabadam, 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 padam pam pam, badabadabadam. Video sam svet baš sa svake strane, probao sam sve, i žegu i stud. Nekad bio vuk, nekad malo lane, ali ko sam ja da o tom dajem sud. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan, jedan ceo dan. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan. Badabadabadam, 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 padam pam pam, badabadabadam, badabadabadam.
badabadam badabadabadam badabadabadam badam pam pam badabadabadam. Ajde ovako, pošto vi znate da ne pričam neke stvari novo, pošto smo tu se skupili sad jedan deo vezano da razgovaramo o problema naše opšte, drugi problem i meni izvesti vaše probleme, ja ti te probleme na neki način da zabeležim, da snimam i ti probleme ću gledam da rešim posle. Slušam taj huk, ali ja sam samo jedno veliko dete, kraljević i prosjak, sve u istima, mojim nebom još zmajevi lete, u džepovima čuvam zlatni mesečev prah. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan. Makar dan, jedan ceo dan. Badabadabadam, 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 badam pam pam, badabadabadam. Dan se nastavlja u ovom stvarno lepom Srliškom parku, ali radno je ovde. Evo da vam kažem, ja sam uvek govorio i kažem ponovo da je Svrljig najlepša opština u Srbiji. Vidite sami lepota našeg parka, dečica, mlade majke, mladi očevi, na jednom mestu sve ono što treba. Tu je put prema Staroj planini, tamo su lepi manastiri, Prekonoška pećina, pećina Samar. Čuli ste na sastanku, ja sam imam svake subote ovako razgovor sa građanima, imam u Skupštini opštine Svrljig, imam kancelariju poslanika, tako da mora se čuje glas naroda, problemi onih mladih i onih mesnih zajednica i probleme u naših mladih u našim selima. I suština svega da male opštine koje Svrljig ima tih problema dovoljno da one to same ne mogu da reše. Ja očekujem da ćemo naredni period nastaviti sa radovima infrastrukturnim, što je za nas vrlo bitno. Očekujem da ćemo završiti i započeti sportsku halu koja je prošli smo projekat preko kancelarije za ulaganje, dobili smo sredstva iz budžeta Republike Srbije. Sada se rešavaju neki detalji vezano za projektnu dokumentaciju. Tu se radi jedan most preko reke Timok, put za Staru planinu je završen. Turistička posetica, čuli ste, imamo tu ljude mlade koji žele da se turizam stvarno ozbiljnije radi. Seoski turizam, lovni turizam, onda i ostali vidovi turizma su kod nas veoma velika šansa za razvoj naše opštine. Poljoprivreda, zdrava hrana, stočarstvo, voćarstvo, onda zadrugarstvo, imamo jednu zadrugu koja je vrlo aktivna sada, dobili smo sredstvo ministarstva bez portfelja. Tako da ja očekujem da ćemo naredni period u Svrljigu imati mogućnost da obezbedimo ono što smo govorili, da završimo probleme, da rešimo probleme sa vodosnabdevanjem, odnosno promjena svih onih azbestnih cevi, to je ostalo još malo u samom Svrljigu. Tada imamo u planu da seoska područja, recimo sve nekim selima ima probleme sa vodosnabdevanjem, recimo selo Drajnac, tu smo započeli, tu moramo još nešto raditi, ali u suštini i seoske mezanice koje moraju biti mnogo aktivnije, moraju biti da više traže. Inače, budžet opštine Svrljig jeste mali, ali mi dovoljno dobro radimo da naša sela imaju mogućnost i oni vide da na njih mislimo. Kad prošetate Svrljigom ovako, pa se svako stane da se pozdravi sa vama, pa krenu one domaćinske priče, domaćinske šale do duše, je li vam puno srce, ili osjećate da pa ste da stvarno kažem, nešto dobro uradili, da dobro radite u životu? Meni je najbitnija stvar kad prođem ulicu da ljudi mi se jave, ne kreću glavu od mene, to je dovoljno. U Svrljigu gde živim, u ulici gde živim, u selu gde sam rođen i gde ću sutra nastaviti da živim, svi su ljudi sa mnom prijatelji, nemam razloga nikog da mrzim. U jednom delu neki politički neistomišljenici, to nisu moji politički protivnici. To sve prolazi, mi moramo ostanemo ljudi i ja uvek govorim, budimo ljudi, kao što je naš patrijarh Pavle koji govorio, što se kaže, samo budimo ljudi i sve će biti kako treba. Jeste tome učili svoju decu, oni su sad već odrasli, ali to da treba biti radan, vredan i uvek dobar čovek i dobar sa ljudima? Ja sam mojoj deci uvek govorio da treba da rade, jer rezultat rada je ono šta će biti. Ja sam tu oni njima da pomognem elementarne stvari, da se završe škola, jedna škola, da fakultet. Sada je sin završio fakultet, očekuje da će se zaposliti ukoliko nađemo neki posao, odnosno on sam treba da traži posao. Ćerka je mašinski fakultet, treća godina, ona je student, ima sad druga godina 10.00, tako da to je sve dao Bog kako treba. Znači ja bih voleo
što kraćem periodu da budem i deda. A kad ovako pogledate iza sebe, pa pogledate na sve ovo što ste do sad radili i uradili, jel biste nešto drugačije? Jel biste promenili nešto sada možda? Da vam kažem jednu stvar, možda bih radio drugačije. Ja sam uvek bio previše možda fleksibilan. Uvek sam ljudima praštao, možda više nego što treba, ali takav je moj način života. Inače, otac mi je bio policajac, on me je učio, kaže, ne kradi, ne radi, ne varaj i ne laži. Ja sam sve to upamtio i to tako i radim, ali možda sam trebao više da slušam njega uz vrati kad neko napadne, ali ipak sam za fleksibilnost. Ajde recimo da zamislimo situaciju, za jedno 10 godina radimo isto tako neku priču, i šta biste volili da mi kažete da se umeđu vremenu desilo? Kako vidite za sebe, porodicu, Niš, Svrljig za 10 godina? Pa da vam kažem, ja bih volio najviše da se rađu mnogo više deca, da ta deca žive tu kod nas, ili oni ljudi koji su išli u Nemačkoj, u Norvešku, da se vrate kod nas, da tu mogu da ostvaruju sve ono što su dobili tamo. S druge strane, volio bih, tiče infrastrukturnih projekata, da završimo ono što je započeto, turističke kapacitete da budu pune, da svakom trenutku mogu da dođu i Danci i Norvežani kod nas da vide naše pećine, da vide Klisuru, našu Svrljišku, da vide naša lepa područja, i normalno volio bih da se radi, normalno se radi železnička pruga, da tu idu brzi vozovi, da Niški aerodrom i sve ono Niš da bude u još boljoj formi, i volio bi nama Niš da bude centar, da u centru dolaze mnogo ljudi. Kad dođu do Niš, doći do Svrljig, odu do naša sela, obiđu neku pećinu, obiđu neki naš manastir, odu do Stare planine, vrate se ovde kod nas, probaju Svrljiško jagnje, med, belmuž, Svrljišku šljivicu, i što je najbitnije, veliko srce naših srpskih domaćina i Svrljiških domaćica, tako da je to ono što kod nas vredi, znači naša duša, i mislim da je to ono što stvarno kod nas u Svrljigu vredi. Mi smo dobri domaćini. Ali to je sve neko opšte dobro. A vama lično, šta biste volili da se dešava u narednom periodu, da za 10 godina imate čime da mi se pohvalite? Pa meni lično najbitnije je da sutra ja budem deda, da se moj sin, žene se moja ćerka uda, dobiju decu, da su zdravi i živi, i da sva deca pored nas koje znam i koje ne znam da budu zdrava, živa, da bude mir u svetu i da naša Srbija bude zemlja blagostanja, zato što imam velike šanse. Pa da ba da ba dam, pa da ba da ba dam, pa da ba da ba dam, pa dam pam pam, pa da ba da ba dam, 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 pa dam pam pam, pa da ba da ba dam. Ponekad se skupe ničim izazvani, u jednome trenutku i urlik i muk dobiju me lako, davno prošli dani. Teče vreme, slušam taj huk, ali ja sam samo jedno veliko dete, kraljević i prosjak, sve u isti mah. Mojim nebom još zmajevi lete, u džepovima čuvam zlatni mesečev prah. Pa mi dođe makar dan, jedan ceo dan, s nekim dragim da podelim, da poletim kao onaj ludi Petar Pan.